Marko. Užas, mi uopšte nismo ovako ružni u život. Kako? Mi uopšte nismo ovako ružni u život. Ne, svi ste mnogo lepši u život. Ko je tebi rekao da si ružan? To je gledano što ličim, na poslednjeg model Božje nakaze. Ne, to ti je možda ovako, sada na ovom video volu. Znaš kakvi ste na televiziji, svi... Aha. Svi da vas požele. Tamo studijska, da požele. Ali su vas svi želeli i svi ste bili, zahvaljujući svima vama, gdje je bilo sve toliko gledano i oboboreni su svi rekordi gledanosti u ovoj sezoni, tako da definitivno su vas svi hteli u svojim kućama. Tako da ta izreka... Već su nas gledali u kućama, dosta su me. Ja se nadam i tek će. Marko, kako si komentarisao sada sve ovo oko Viki, Zole? Pa nisam komentarisao zato što sam znao, to jest nisam znao, rekla mi je, ne znam šta je istina više, rekla mi je da se sprda i da je to neki deo njenog plana i onda me je molila u prolazu svakog dana da to ne komentarišem i ja sam ćutao, pustio da se igraju deca. Čekaj, a Zola, kažu da je zaista ozbiljno se zaljubio. Joj, kaže i on, kažu i ovi oko njega, kažu Dalila, kaže, kaže ti... Jeste to iznenadilo? Mislim, deliš kao nekog koga niko ništa više u zadruzi ne može da iznenadi, ali stvarno je iznenađujuće bilo pred sam kraj, bilo je potpuno... Iskreno jeste, ali vidi, postoje argumenti za i protiv. Vrzmao se on oko nje mnogo ranije. Kad god Marko nije s njom dobro, on je negde, tu se vrzmao oko nje. 100 puta sam, ja sam 3 meseca pre nego što se to desilo, rekao, Viktorija, ovo se previše vrzmao oko tebe. Onda kad se pomiri sa Markom, onda je on imao najjezivije neke reakcije, najžustrije reakcije, tu se nešto ljutio, što mi ovo niste, što mi ono niste, negde sam vraćao film. Onda, posle svega toga, znaš, dobro, ono, Miljana Bebica i ona sva ludila, Bože mi ti oprosti. Znaš, i negde je uvek Viktorija se tu njima dešava. To jest njemu se uvek Viktorija tu negde dešavala, onda odlazak sa pokojnim Franjom i sve ostalo, Bože mi ti oprosti, znaš, ono, tako da, onda on, prilazak Viki, Viki je lepa, atraktivna devojka, pa što se ne bi zaljubio? Znaš, onda kažu, e, pa znaš, Viki je to, negde, pošto umeju tamo muškarci malo da se zanesu, pa da pričaju kao da su s Bečkog dvora došli. Dobro, ali vidi, Viki je bila i to je neko rekao, od zadrugara bila sve vreme sa jednim muškarcem. Da, da. Sa njim je otpočela vezu i sa njim je sve vreme bila, ta veza je bila takva, takva i takva. Da, da, ali je sve vreme, da, ali je sve vreme bila zaljubljena u jednog muškarca i bila sa jednim muškarcem u vezi. To što ona priča i lupeta baljezga neke gluposti, bile tačne, ne bile, to je njena stvar, mene to ne interesuje, ja to video nisam. Ali to je stvarno tako, mislim sad da ne ispadne. Da, ja to video nisam, a stvari koje negde ne vidim ili mi ne kažu, mislim šta. Tako je. Tako da, i on je tu negde, Viki je lepo, što se ona njemu ne bi svidjela. Znaš, a onda se oni distripuju, muškarci tamo krenu pa da pričaju o sebi kao da su pobegli sa Bečkog dvora. I to nekim ozbiljnim kočijama nečim došli ovde u zadrugu. A druže, sve ono što su žene, zašto oni optužuju žene kao žene, su i oni optuženi kao muškarci. Znaš, kao ti si kurva, pa ti si kurva. Pa kaže, ti si, kao ti piješ, pa ti si alkoholičar, druže. Pa znaš, kao kockaš, pa kockaš i ti. Šta je razlika? U 200 grama mesa među nogama. Razumeš, ti sad misliš da si neko više biće ili bilo šta. Daj ti pokaži, pa jeste. Pa dobro, ali nekako neke stvari stvarno mogu da priliče muškarcima, ali baš ne priliče ženama. Prostitucija ne priliči ni muškarcima, ni ženama. Ne, ali nije isto svaki model ponašanja kad je muškarac u vidjenju i kad je žena. Ali nisu ni oni pobegli iz Bečkog dvora. A nisu ni one izbegle. I zato bi trebalo da prihvate nekoga ko... Apsolutno, nekoga ko ima neku manu ili nešto, jer nisu ni oni savršeni. Kao što ni žene koje misle na takav način, nisu ni one savršene. Nisu ni oni. Sad gledaš tu negde da se uknapiš, da se, što bi narod rekao, pariš u sobstvenom rangu, u sobstvenoj vrsti, na sobstvenom nivou. Znaš, i tu negde da nađeš te, ne vidim ništa da je Zola nešto bolje od Viktorije ili da je Viktorija gora od Zole. U bilo kom smislu ili bilo čemu. Pa znaš, Viktorija je rekla to za sebe. Da, i ti si momak Miljane Kulić. Da, i ti si ušao u zadrugu, a smuvaš Miljanu Kulić. Devojku koja nije emotivno stabilna. Devojku koju svi znamo. Ti si ušao u zadrugu i postao poznat kao momak Miljane Kulić. Pa šta hoćeš da te shvatim kao relevantnog sagovornika? Izvini, ne mogu. Razumeš li me? E, to su neke stvari koje, znaš, da, i ti si Miljani Kulić prelazio preko Bebice, gospodine, sa dostojanstvom, ponosom,
muškošću ili bilo čim drugim. Da, da. Na stranu, on je meni drag, ali prosto ne možeš da se postavljaš... Nema veze, to su nešto, to su fakti. Ne možeš da se postavljaš ti sad prema nekome kao ja sam bogat i šeširđija. Ne, oboje ste šeširđije. Razumeš? Ta percepcija o sebi, a to u stvari nije ni percepcija uopšte, to je samo neka natrenirana priča, jer da imaju percepciju o sebi onakvu kakvu pričaju, ne bi se jebali s kim stignu. Birali bi. Da li je nakon toga onaj poljubac, moramo se dotaknemo ponovo tog poljubca, sa Borom bio toliko, Marko, iznenađujuć, definitivno, za sve nas. Ja znam, mislim da je to jedan od najiznenadnijih momenta u Zadruzi. Jeste, iskreno, govoreći jeste da dođe voditelj da ga mi zažvalavimo. To jest, ne znam šta je on bio, supervizor one proslave ili bilo čega, da li je u kom, ali neko koga produkcija pošalje, tu mi mu krknemo jezik u grkljan. Mislim, nije normalno, ali je bilo... Što nije se desilo do sada, vidiš, to je dobro. Nikad nije isključeno, veruj mi, sva sreća pa se završava sutra. Ko zna šta bi se još izdešavalo? Mi limite smo sve pomerili, izvalili sve one Disney, haos napravili, tako da... Ali vidi, da ti kažem, Viktorija nije normalna ovako, generalno, pa nije normalna po tom pitanju. Njoj čas poljubac je intimniji od seksa, a čas joj nije intimniji od seksa. To zavisi od dana u kom je Viktorija, da li je u PMS-u ili nije u PMS-u, ili je ustala u 6 popodne ili u 12 ujutru. To Viktorija prebaci u svojoj glavi. Ali, pa joj šta da ti kažem, Bora je lep, zdrav, prav, momak. Bilo je iznenađujuće zato što je negde što se desilo, eto, tom Osmakčiću sa Zolom, se desilo i Zoli sa Borom. Neki to kažu karma, neki to kažu ovako, neki to kažu onako, ali jednostavno, kako seš, tako žanješ, šta da radiš, šta da ti kažem? Jebi ga. Koliko sada razmišljaju svi u Zadruzi, malo pre smo mi videli ovde klip da se Zola pribojava da se nešto desilo u spoljnom svetu kada je Milan rekao da se... Da mislio da su se pomirili Viktorija, da je došao Osmakčić u studiju, da su se oni možda pomirili, pa je kao bio u depresiju, pa mu gruja kao pevao neke pesme, bože mi. Čekaj, ja se gruja raspevao sada, kako... I, daj molim te, Mima i gruja. Pa šta da im kažem, gledaj kakva je mučenica. Pa šta je Mima... A bio je kod Drveta i verujem da ste ga vi ovde čuli, ali mi nismo... Jesmo, da, gledali smo. Da nešto kao rekao nam je kao kako se gleda u jednu kao tačku, Zuju tačku, Miki ga proziva, kako ne može da veruje da je Gruja, da će Gruja ući u superfinale i ostale stvari. Tako da, ne kao loše mu je, nije mu dobro, zakleo se u decu da neće s Mima kad izađe. Ne znam šta su, došeptavali su se nešto onda kad su se pozdravljali. Nismo se došeptavali ništa, ja sam mu rekla samo da mi je iskreno žao što se sve to tako završilo. Kako ne čujem te ništa? Ja sam mu rekla da mi je iskreno žao što se to tako završilo, što nismo uspeli, što napolju nećemo pokušati. I to je to, ništa. Sad nismo sad mi nešto došeptavali. A opet vidiš, opet šapuću i sad on može da dođe Gruja i da kaže ne, ona mi je rekla, evo čekam te. Ma veruj mi, može Gruja kaže šta god hoćeš. Veruj mi. I da je rekla i da nije rekla, Gruja može da kaže da je to tako. Što ne kažu jasno i glasno, nego 80% problema se dešava zato što oni šapuću. Ma vidi, šapuću kao ispod tih organa i bilo šta. Ja kad kažem nemojte ljudi raditi to, oni jadni misle da će zauvek jadni biti zajedno, mučenici. Oni se istripuju tamo, valjda, zaljube se pa misle. Generalno ljudi i misle kad se zaljube da će zauvek ostati s tom osobom negde do kraja života i maštaju o svemu tome, ali i oni jadni isto tako misle. I onda krenu da pričaju po tim organima, kao, a onda krenu da nameštaju jedno drugo, krenu da dolaze kod mene da mi pričaju, pa da, u čiju ću zaštitu stati, pa kome li ću, na čiju li ću ja stranu stati, pa me lažu, mažu, druže, a oni mučenici sami po sebi, neslane šale prirode. Razumeš, a oni misle da mene mogu da slažu. Ja samo kad mi je u interesu klimam glavom i kao verujem im, razumeš, ne verujem im. Vidi, više verujem Milanu Tarutu nego njima. Razumeš, majke mi... A, pa to je onda, da. Pa veruj mi, majke mi rođene, više verujem njemu nego njima. I onda, ko prvi dotrči da mi kaže, oni misle, eto, ću ja zastupati to. Ja se nekad napravim lud, nekad se napravim budala, nekad im pomognem da porade na samopouzdanju, da su uspeli da me prevare, pa složim neku naivnu facu, kažem, stvarno, jeli? Znaš, a u stvari, sve mi je jasno, sve znam, ali vidi, tu katastrofu koju su oni napravili, to je žestoka katastrofa, to je katastrofa svih katastrofa, da je čovek uradio ono što je uradio, da čovek dođe, ti si ti koji idiot on, čovek dođe,
sa tamo nekih, negde išu u centar za socijalni rad, valjda ili na sud, ili nema. Kaže, ej, kaže, zamisli, kaže, dok ode, ej, ode u radio, kaže, sve top. Druže, top, čovek potpisao da će dobijati decu kad ženi padne na pamet da ih vidi. Druže, ja ga slušam, ja sam socijalni radnik, ja ga slušam šta on priča. A na šta je mislio da je sve to? E, sad ću da ti od... On je kao bio u centru za socijalni rad. I tamo su, kao ona mu je rekla, kao... Prepoznali su ga. Da, da, plakala, da, bože budale. Mi pitam, da. Pa lud, bre, pa rekao je da su ga prepoznali budale. Bolje ga nisu prepoznali, da se ne zna za ruku. I slušaj, kaže, tamo ona plakala, tamo vamo, i kaže, e, kaže, mi smo se uradili, on priča, ja slušam idiota. Kaže, e, dogovorili smo se kao da viđam decu, kao kad se dogovorimo. I ja ne mogu više to da slušam, ja uđem u radio, kaže, slušaj, imbecilu jedan retardirani. Prvo, ti si Degenu potpisao da gubiš starateljstvo na decom, to ako ti neko nije do sad objasnio, evo ja ću ti objasnim. Ti si potpisao da po dogovoru, u slučaju da ne dođe do dogovora između tebe i tvoje supruge, koju si ti obrukao, ocrnio, prevario s mimom, nije te interesovalo gde su deca, interesovalo te za novu godinu koliko ti pregleda pesma, ima idiote retardirani. Znači, ti na sve to kažeš, e, super mi je model, kao vidjet ću decu po dogovoru sa ženom. Kojom ženom? Onom ženom koji si sve to uradio. Pa ako ne dođe do dogovora, ne postoji mogućnost viđanja dece, imbecilu i retardirani. Postoje osnovni modeli, ponedeljak, sreda, petak, na primer, a ostalo po dogovoru ide, idiote. Da si imao nekog pametnog da te posavetuje, ili da si bar došao da si mi rekao, otprilike bih ti rekao kako da... A sada dogovor sa ženom... Dobro, to su neki ustaljeni metodi, da. Ali dogovor sa ženom koju si ti uradio ovakvu stvar, za koju kada te pita novinar, kada te pita voditelj, kada te bilo ko na ovom svetu pita, ti prešaltaš na mima, sunce ti poljubi. Kaže, ma jec, jes ona tamo, ali ona mi je rekla juče. E da, o tome smo isto pričali. Psihopatologija, totalna psihopatologija. On čovjek nije normalan. On se čovjek fokusira... I da čak stavljaju krivicu na nju, ili ona mi je rekla, u stvari mi nije rekla, meni je rekla tuta. Da, dobro, nije ni ona cvećka. Nije ni ona kao ona cvećka. Ne može ona biti cvećka, a da se smuva s grujom i da radi to što radi. Da. Znaš, ko što sam rekao, ko što sam i Viki pitao za tu njegovu ženu, je li ta tačna? Da s grujom provede tolike godine da mu rodi dvoje deca ovakvom čoveku. Nije ni ta tačna. Razumeš li? Ne možeš ti, znaš, prosto moraš osnovnu percepciju nečega imati. Druže, možeš da imaš nekog ti kaže, alo budalo, aj kući. Razumeš? Možeš da imaš nekog prijatelja u životu, nekog druga ko će ti reći koji će ti ovo đavo. Ili takve neke stvari. Znaš, i onda on ide po dogovorima, ponome, onda za sve krivi Mimas, a onda Mimas cici ništa, nju ni Bog ne čuje šta priča, razumeš? Znači, ona ništa... O stvari tiha, evo ja je nekoliko puta... Ukočila se da je bolje stoji haljina. Ona misle da je to bitno u ovom trenutku kada se priča o njim. Razumeš, ti idioti. Razumeš, oni misle da je bitno kako je stoji haljina, druže, čovjek, žena napravila katastrofu. I to sam joj pričao danima, ali jednostavno, kakvi su, takvi su. Znači, neće ih niko ubiti, neće niko. To i Dalili sam pričao i Filipu i njima. Neće vas niko ubiti, prc parada, druže, ovaj narod gleda da se smeje, budale. Nismo mi od nikoga, ako nisu sami sebi uradili, nisu nikom ni drugom. U tom nekom smislu, ljudi sa strane, napolju, da su ubili nekoga, da su nešto uradili, da su nešto, da je bilo šta drugo bilo. Tako da, to im je što im je. Pa ćemo videti dok li ćemo stići. Ne znam šta više da kažem i za Mimu i za Gruju. Bog neki mi upomeni. Kako komentarišeš u ovoj sezoni, evo, i Mikija, Stefana Karića? Pa oni su nekog s kim sam se u poslednje vreme ponajviše družio. Stefan je neko za koga sam rekao kod drveta da bih voleo da pobedi, tako da... I jedina osoba gde mi se negde uklapa i glava, i drag mi je, i glava i srce, je jedina osoba za koju bih želeo da... I držao se onako sebe i svojih principa, pričali smo o tom. Mi smo ovde dali život. Znaš, ako vam je život ovo što ste dali, jadni su vam ti životi. Znaš, ako su životi telesne izlučevine koje ste dali, scene seksualnih odnosa, i sve ostalo, pa ne znam kakav vam je to život. Bolje se... Ne znam. Ko su najveći rivali? Ko je najnervozniji? Pa Dalila i Filip, definitivno. Jel se to osjeća sada kada su se pomirili? Ma kako se ne osjeća? Oni su generalno nervozni zbog izlaska, zbog straha od nepoznatog. Šta će se desiti? Kako će se desiti? Ali, Marko, nisu prvi put u realitiju. Ali se čini mi se najžešći. Prvi put im se ovo desilo. Aha. Prvi put su napravili takve situacije i katastrofe da ni Bog ni narod ne može da ih nije opravdanja. Čini se da ono što se desilo, inicijalno taj njen odlazak od Dejana zapravo nije najstrašnija stvar koja se desila u odnosu na njihovo sve ono što su oni... Strašnija stvar bi bila da je ostala sa njima, voljela nekog drugog. To je najstrašnija stvar koja se nekom u životu može dogoditi. Ali taj njen odlazak...
nije bio uopšte ništa što se ne dešava svakog dana, svakodnevno, na svakom koraku, u našem komšiluku ili bilo gde, da bi neko rekao, jao, sram te bilo, ostavila si može. Naravno da ćeš ga ostaviti u trenucima kada ga ne voliš ili kad se zaljubiš u nekog drugog. Ali nećeš raditi stvari koje si nakon toga radila. To su stvari zbog koje je ona dobijala osudu i u kući, verujem, i napolju, i od mene, i od svakoga. To su stvari koje su ružne i to su prosto... Vidi, šta god da je Dejan nakon toga rekao ili uradio, i dali su mu zapravo svojim ponašanjem prema njemu nakon toga, ali negde sam mišljenja da to nije uopšte... Bar što se mene tiče, ne znam šta će seljačka politika reći i ko će koga osuditi, ostale stvari me ne interesuju. Da. Malo građanštija tek posebno me ne interesuje. Da li će neko ostaviti neko kad ga ne voli više? Naravno da će ga ostaviti, da je to normalno, da jeste normalno. Ali nije normalno ono posle toga proslavljanje razvoda seksualnim odnosima, šutiranja dok neko spava, to jest pokušaj šutiranja dok neko spava, pa dobijemo Rešićka i ja po nosu, pa vidi i sve te neke mnoge ružne stvari koje su se nakon toga desile, a vi ste im bili svedoci. Evo, Marko, ti si rekao, smatraš da treba da pobedi? Stefan Karić. Stefan Karić. Sanja, ko je... Dejan ili Mensur. Dejan ili Mensur. Zato što su... Pa već sam iznala. Dejan, zbog svega što je pretrpeo, smatram da ima kvalitete koje treba da posjeduje jedan pobednik. A Mensur, zbog toga što je to Mensur i zato što sam pristrasna prema njemu. Ukoliko ne pobede njih dvojica, onda Miki ili Karić. Ja sam, kada govorim jednu osobu, baš namerno iz razloga. I postoji još tu nekoliko meni... Ja bih i volila da svi kažete Dejan. Ljudi, zato ja biram osobu jednu, ali ima tu još ljudi koje bi mogao sutra da navodim kao tipa Sanje ili neko drugi. Marijana, šta si ti rekla? Pa Dalila ili Karić, ali ja to izvojiću Dalila. Šta kažeš? Sandra Režić. Mima Stefan Karić. Ne gruja. Pa neće imati ništa od tog novca, tako da... Čekaj, nema ga ni gruja. Možda stvarno mogu njih dvoje da se... Pa ako pobedi gruja dok ne potroše novac. Mislim, kako te pitam, MC Alex i Matora, evo, obe su došle do superfinala. Dobro zasluženo, tandrljale su tamo sve i svašta. Pa ja sam pri svom stavu. Ja verujem MC Alex, ono što mi je rekla u Rajskom vrtu, sve ostalo je negde mići nagovor zarad pranja što se tiče porodice, sve u svrhu toga. MC Alex je to i potvrdila Sandri Rešić bez bubica u bazenu pre neki dan. Šta je rekla? Pa rekla je da je ta ovako najbolje i da ovo ovako mora, da se pere zbog porodice. Miće je neko ko instruiše to iz nekih njemu znanih razloga, ne interesuje me sve to. Da li Matora je negde svesna toga? Da li Alex to rekla i Matora? Pa da ona zna. Rekla je Rešićka. Rekla je Rešićka. I kako je Matora reagovao? Svesna, pa vidiš da blaže reaguje, da ne napada više toliko i ostalo. Jel misliš da je MC Alex u tom momentu bila iskrena? Da, jedino je tada bila iskrena. Ne vidim razlog da neko laže na televiziji da je lezbijka. Mesec dana pred kraj. Mislim, da je rekla Sandri, prosto da bi rekla samo da bi se zakupala. Što kad je Sandra bila od samog starta protiv njihovog odnosa? Što bi joj to rekla? Znaš, Sandra je bila od samog starta za razilaženje njihovo, ali ja sam već video pre toga šta se tu dešava, tako da ih nisam ni komentarisao, nisam se hteo da stavim na muku MC Alex. Marko, hvala ti i hvala vam mnogo, drage devojke. Hvala vama, draga publiko, a svima vama. Zakazujem viđenje sutra u 21 sat. Počinje veliko superfinale Zadruge. Vi glasite za onog zadrugara kog želite da dovedete do samog trona. Zadruge 5 mi jedno čekamo da vidimo ko će to biti. Jedno čekamo da sutra zabeležimo neke nove rekorde gledanosti kada je reč o, naravno, Zadruzi, ali i svim ostalim formatima. I kada idemo u Zadrugu, ja ću vam reći da će ubrzo stići i pismo velikog šefa. Vidimo se sutra u 21 sat na velikom superfinalu Zadruge. Jedno čekam.